Učesnici Elite i bivši emotivni partneri Miljana Kulić i Nenad Macanović i Bebica posađali su se u spavaćoj sobi. Nije to taksi, pa da kažeš adresu, rekla je Bebica. Samo neka izvole, rekla je Miljana. Ne može da izdrži, izoštrila pogled kao kobac, rekla je Bebica. Za sve što si radio i pričao, sada ćeš ispaštati, sada ćeš dobiti na važnosti, rekla mu je Miljana. Ima da grebeš i stružeš na kapiju, uzvratio je Bebica. Nisi taj kapacitet, nisi zola da me pošalješ na kapiju, samo zbog njega mogu da grebem na kapiju, zbog njega jesam, a ti nisi taj kapacitet, rekla mu je Miljana. Bebica je zatim uzeo Miljanine cigarete i upaljač i slomio ih, a Kulićeva mu se smela. Spremio sam se dokaze da ti Ivan uzme dete, rekao je Bebica. Ja tvoju decu neću da spominjem jer oni nisu krivi i dužni što si ti oduš, rekla mu je Miljana. Nakon što je Bebica uništio cigarete i upaljač, Miljana mu je prišla kako bi uzela njegove cigarete i nadomestila svoj gubitak. Kako mu je prišla, on ju je pljunuo, što je Miljana prvo izignorisala, ali mu je ubrzo uzvratila, nakon čega su se naizmenično pljuvali dok su ih ostali učesnici Elite smirivali.